pozdrav drugari, idemo na 20 godina Rock Village-a. To je jedan muzički festival koji se održava u Banatskom Sokolcu. To je jako malo selo koje je nedaleko od Plandišta, odnosno Banat, jel? Danas mi se pridružio Žuti, moj višedecenijski drug. On je trenutno iza kamere, ostatak ekipe će da se pridruži tokom narednih dana. Festival traje 3 dana, uglavnom nastupaju domaći rock bendovi i zadnji dan nastupa band Wailers koji je, jel te, čuveni band Bob Marleya. Tako da vodimo i vas u avanturu, da vidite eto kako mi provodimo dane na ovim festivalima. Volite da gledate Žuto kako sklapa bez majice? Čim imaju ovako clean gitare, to je program. Omiljeni deo kampovanja. Pumpanje dušika. Žuti, ti da se trkamo, već? Znate, čekaj, nisam digao mašinu. Trukanje, dečki! Dečaci, napumpali smo ga. Sad ću da vam pokažem ostatak kampa. Jedan mali rig rundown. Naravno neizostavno kuvalo za kafu, nudle, stale zezalice. Žuti, demonstriraj otvaranje piva. Inače, ako niste nikad otvarali pivo, to tako izgleda. Znači, školski kamperi imaju stolicu, ovi bez veze nemaju stolicu. Inače, hvala Sebastijanu, mom drugaru, brate, za poklon. Sad, ljudi, ovo je Intex dušek. Znači, ovo možda kupite Somić i po 2, dobite sve zajedno s pumpom. Ovakav šator možda kupite na buvljaku za 1000-1500 dinara, 2-3, koliko vas u Kenja. Žuti je rig, on ima baš ono, basic šator i komšije. I toj, ako treba neko da Kenja, naravno. I bina, dečaci. On se sviđaju čvaje, bre. Laga. Srpska posla, brate. Jedan sedi dok drugi radi, brate. Znaš mi kurac. Tek je 5 popodne i nema mnogo ljudi još, nisi slučilo, brate. Care, Makoto Nagano je, brate. Ninja ratnika sam poneo. Šta stolica, a? Ima mesto i za pivo. Komšta se ponudi da pomogne, ali... Neka pumpa. Prošle godine. Jesmo. Tamo. Jesmo, bili smo. Bili smo jedan po drugi. Ovo je naš komša, bre. Od prošle godine. Prošlogodišnji. Sad doći će još neka ekipa koja je bila prošle godine. Jest. Skuplja se narod polako, bre. Ajde, vikinže, nisi navikao, brate, na ove tople klime, bre. To te jebe, bre. Drugari, dobili smo narukvicu. Sada da pročitamo pravilnik ponašanja, evi. Svi gosti festivala su dužni da se registruju na ulaz u kamp. Wow. Kamp je besplatan za sve goste festivala, dobro. Dozvoljen je unos hrane i pića, plastika i limenke u kamp. Zabranjen je unos staklene ambalaže u kamp. Ok. Zabranjen je unos svih oštrih predmeta u kamp. Stoga zabranjeno paljenje bilo kakve vatre. Obezbeđena je animacija za sve goste kampa od 9 do 11 i od 17 do 19 časova. Tim za kamp je svim gostima na usluzi i nedoumice. Za remećenje mira i bezbednosti svih gostiju zadržani su profesionalci iz Vršca firme Focus Protect. Kršenjem pravilnika, odnosno pravila kampa i festivala, oduzima se pravo boravku u kampu u festivalu. Ok. Žuti, su napisali nešto za pijenje iz vedra? Ne. Onda smo bezbedni. Igre, brate, ove sa nekim tamo rekvizitima, slikanjima, ovo ono. Ne, organizacija je svašta spremila, brate. Biće igre u kampu, brate. Ali sutra. Za svih koncertu grupe AC/DC.
Ušte jaki sportovi u 9 ujutru. Jel ide kafa, majstore? Pali da se čuri. Kaj? Muke, dečaci, sinoć veselo. Jutro preselo. Neki momci tamo igraju fudbal, brate, već pola sata, brate, se muče. Momci, prvo kafa, onda u Plandište za burek i onda idemo da šitamo dalje. Jak koncert bio sinoć, brate. Ali napio sam se ko vo, brate. Muke tantalove. Žuti je legu 5, ja sam u pola 2, ja mislim. Ne sećam se, pijen mrtav sam bio. U kafu ću je napunim s kiselom, znači i sa ladnom vodom. Nikad jače nisam želeo kafu u životu, ja mislim. Popijemo ove kafe, ako možemo, u Plandište za ono goodies. Nešto za has, guarana, kisel obavezno. Meni je žao što malo manje materijala će da imate posle kampovanja, zato što smo sad mu vatili flaše, ali spojit ćemo vam nešto. Ne mogu se spravim, bre, što kaže Toni, bre. Inače, nije toliko puno ljudi došlo kao što sam mislio, ima par šatora ovdje. To je to što se tiče za petka, jebika. Dobra. Kašike za suljpa. I sad na burek, nadam se masan. Ovdje jedna klopica na brzinu i onda tamo da vidimo šta će radimo, brete, ostatak dana. Koliko je sad? Danas 15. Možete reći podne? Podne. Burek u podne. Burek u podne, ne? Burek za ručak, za večeru suljpa. Nije loš ovaj burek, brete, ali mora nešto i slatko se desi. Ovo ima ovako mnogo. Slatko. A? Odmah drukše, bre. Odmah leće. E sad možda nam stavimo alkoholi se. Sad ne bi pio, da me pije neko s mlatkom, ne bi pio sad. Dobro to su. Da, mi smo savjesni građani, bacamo džube. Tamo gde treba. Pumpaj! I lubenice. Pošto, majstore? Stara tehnika usitnjavanja novca, već. Došli smo da kupimo 2 saka od 100 dinara, je. A nemam nikako. Shout out za ovu finu gospodu što će da nam nositi novac. Mislim da smo uzeli sve od supplies. Potrebštine su uzeti, idemo nazad u kamp. Da, opa, udari čoveka, da se čurimo i da, kako se zove, pizdaramo dalje. Moja omiljena igračka, Ford Ka, će bude mnogo žao da ga prodam. Evo kako bina izgleda preko dana. Banatski Sokolac zapravo ima statu Bob Marleya, jel? Malo selo, ima možda jedno 200 ljudi ovdje da živi. Ali ovaj festival to traje već 20 godina. Taj jedan Miljuš je organizator i to je sve samo finansirajuće, znači ulaz se ne plaća, kamp je isto besplatan. Piće i hrana su stvarno korektne cene. Ovdje sam, ja mislim, čuo sve moguće domaće bendove. Za danas, za subotu, ne znam koji je tačno program, ali znam da nastupaju Party Breakersi, sutra su Wailersi, Iceburn sa Coyotom, naravno.
Ne, jelen je ovdje, evo ti tvoj jelen ispred tebe namješta. Vidi bre, svaki dan. Bio klinac, išao s nama, taj mlađi. Koliko smo ga svojili, mi smo ga iskvarili. Ko sice. Drugu je bavo, pišonja i žuga. Ženio nije. Ima žena, dete na putu. Noć celu, pišonja i žuga, imali su krv. To mi je drago, čovjek rekao. Ne, sve ovo što si žao. Nije mi dobro, neko mi je dobro. Kuci, pozdrav za fanove. Ne znam čije je, brate, bio je od radnje došao. Cijel dan smo proveli u prodavnici. Pili smo pivo, svirali gitare i pevali. Sad grejemo kas, da se razderemo. Na štirovanje, I onda da nastavimo. I taj ljudi nas gledaju samo kako jedemo, ceo rok filižu. Posle, bate, što sam debeo. Kaži čemu ovo. Neću ništa da kažem. Nije lijepo, brate. Potvrdi čemu da sam debeo. Ne, on ima dalje. Branković ide i ovaj konstantno priziva manastir. Nemoj doktore to da radiš. Domaće jaja. Ušta jela. Ušta jaja. Gledaj šta usluga, ove. Znači od jutros nemaju ni valje ni struje, pa se malo snalazimo po kampu. Dan 3, guys. Doručak bio okej, jaja, slanina i povrćke i leba. Za 6 čoveka bilo oko 5.000, znači malo preko 5.000. Mislim, da, plus makarona i paprio, malo više pića, znači, možda pre sve jeftino, s obzirom da je festival džabe. Mislili smo da odemo nazad kućama pa da se vratimo uveče, ali ajde, mnogo je to cimanja pa smo odlučili da stanemo i danas cijel dan. Ja s tim nekim ljudima s kojima blejim ovdje, nikad se ne dopišem s njima, rekao, nikad im ne putim podak, ništa radim. A kad god dođemo ovdje, malo neko da smo familija. Slušamo se, brate, sve ono, brate, nikad, znaš, ne čuješ se s najboljim ortakom po 2 godine, brate, i onda, kad ga sretneš, brate, ono blejite, ko da ste svaki dan zajedno. A tako ugolo. Dakle, si dolazi. Da, zbog toga najviše dolazi. Svinje ko svirka, ajde. Da, ja nikad nisam bio hype zbog svirke, osim ako ne dolazi neki band koji ja baš hoću da čujem. Ali da, ovdje se dolazi zbog ekipe, zbog kampa, zbog Bleja, ne dolazi se mnogo zbog kampa. Mislim, svako ima svoje motivacije, jel? Naša motivacija je Bleja. Daj neko misli da slika, brate. Ja ti svojim poprijem. Ko papir, da. Pušti beton malo, ne, snimak. Dan za ručak. Zidarac.
čuli smo od ovih u kampu da ima neka reka nazovi, brate, brzava, brate. Pa idemo to da čekiramo, ja i žuti danas. Kića nam rekao, brate, da je prilaz kukurac i da ima koprive. Inače, brate, smaramo se cijel dan, brate. Čekamo da počnu Wailersi, brate. To je prvo iceburn oko 7. 28. Dobro, 28. I onda, brate, na Wailersi posle toga u 9 i pićemo kući. Ali danas, brate, 38 stepena, znači hardcore čvarenja, brate. Gori zemlja. Zemlja peče, brate, znači čurimo se. Znači na autoplotu, brate, svaka voda je dobra, brate. Pa makar i u Koprivu, brate. Meni iskreno deluje kod da je čisto ovo. Iako neobično da nemaju bar nijedan prilaz, brate. Ajde, žuti, ti si quality control, brate. Prvo tebe spuštamo, brate. Zamorče da ne kažem. Pazi, da, voda je mokra, bre. Čakam. Ništa, žuti. Pazi, Roksana. Udri sad dok ne odgovaraš. Pazi, klizimo. Ne na tu stranu, da te vidim. Ko neki ludi naučnik. Poređenu nogu, jao. Ceniti da je čista, a? Samo pančevačka rafinerija ponekad prazni. Zalih je tu, ali okej. Stvarno? Da. Pa bilo na vestima pre nedelju dana, nema veze. Ne znači da uđe u vodu. Jeste, malo pre sam se jedva nahranio. Pozdrav za moje sinovce. Pa isti žavo ko si ulazi. Pozdrav za sve sinovce. Bolje nego SNS-ce. Skoči. Jebem ti što je Kopriva. Ninja! Ja sam se već uvatio za Koprivu. Žuti tišao do auta da se presvuče, ja ću idem da čekiram ovu osmatračnicu, da vidim da li ima nešto interesantno tamo. Sad ova rečica Brzava je bukvalno međe između Srbije i Rumunije. Možda zamislite koliko ovdje šverca bilo. Tako da su Kulu vjerojatno podigli da mogu da nadgledaju ko više švercuje, Srbije ili Rumunije. It's pakovanje time, bitches. Repertoara i gitara, brate, na izvolti. Svirao je Quest. Teo i kuć. Ja mi vijem jednu. Spakovani smo leds, nosimo ovu kola i jedan tuš, posle da bacimo jedan žuti pa kući, jel? Sutra radi dan. Da budemo vredni i radni ljudi, da doprinesemo kapitalističkom sistemu, da pravimo pare za debele gazde. Svaki dan su imali ovdje neke radionice, evo danas konkretno zadnji dan, škola perkusije ovdje u jednoga sale, u dvorištu, jel? Njihove seoske škole. Dosta se organizacija cima, vrate, oko da ulepša ovdje ljudima, jel? Idemo na bam, ajde. Kićo, ideš da bamuješ? Idem da bamujem. Aj, sad ću dođem. Ja bi te stvarno zamolio. Morate u montaži. Ček da vide fanovi kuku jera po crvene, brate. Pa znam, stvarno nas zaboravio ti što uvršaš. Obalio se. Markić, kako si proveo Rock Village? Pijem kusiš. Seri, Mare. Se majmune, si se okulisto 6 dana, bre, jao. Od malo sati što je ostalo da se ne spava, toliko nisam. Sve ostalo, jesam. Da li vama ovaj čovjek liči kao da je spavao, već? Ili da se okulisto? Znaš kako? Šta HD, brate? Nešto mi liči da je spavao. Okej, spavao je. Eto, vi sad recite da li to izgleda kao gudovi od drveta ili liči na ljudske podrške. Gdje kod ti ovaj?
Kažem, šteta što ovo ovako malo traje. Bilo bi jako lepo da ovo traje malo duže. Ili makar malo češće se ponavlja. Da, mogli bi malo češće idemo da ovako. Kamp od 3 dana je onako malo možda malo mlađi od mene ili tebe ili ti si motorista, i za njega isto. Sereš kurču, koje se godiš ti kurče? Daj, pas Brate, stanica. će da mi bude žao ovog čoveka da ne viđam, brate. A preseo bi mi posle 6 dana, brate. Pa isto, Kate, brate, su kate. ja sam sebi ono presedem za 6 dana, brate. Zamisli da budeš sa mnom 6 dana, što si dobro ladan, brate. Ja, brate. Mnogo gej aktivitija, care, mora se isključi kamera. U ovom gradu nema mesta za jednog od nas. Izađi, bori se, ulice su prazne, ali iz prozora imamo iskren rad. Izađi, bori se, uzet će ti život ako ostaneš, ode i čas. Svi, izađi, bori se, izađi, bori se, svi, izađi, bori se, goste, izađi, bori se. Sister Magano and Sister Shana Lee. Oh, woman, don't cry. Oh, woman, don't cry. Dobro, dobro sebi. No woman, don't cry. No, no woman, no woman, don't cry. So. Drugari, povratak u realnost. Malo nije loše biti s dobrim prijateljima. Vidimo se u sljedećem klipu.